Ja sam večeras u prvoj, kako da kažem, zvaničnoj poseti Kulturno-umetničkom društvu Srpski vez, ali naravno da njihove aktivnosti meni nisu nepoznate i da smo mi za ovih godinu dana mog boravka u Skoplju imali divnu, intenzivnu saradnju i da smo se sretali po različitim manifestacijama na kojima su divni momci i devojke, dečaci i devojčice iz KUD-a Srpski vez predstavljali srpsku kulturu, širili srpske pesme, srpske i makedonske igre, a večeras mi je posebno puno srce što sam se našla ovde među njima u njihovim prostorijama. Večera sam ovde kao predstavnik Republike Srbije da osim što sam uživala u večerašnjem programu koji su mi priredili, da porazgovaram sa njima o svim izazovima sa kojima se suočavaju i da im poručim da Republika Srbija stoji iza njih i da ćemo uvek biti tu da im pomognemo da budu još bolji, još veseliji, još razigrani. Srpska zajednica koja živi u Severnoj Makedoniji, naravno kao i makedonska zajednica koja živi u Srbiji, su mostovi koji dodatno spajaju naše dve veoma bliske i bratske i prijateljske države. Ja sam zaista uvek ponosna kada vidim da mladi ljudi, a posebno srpska deca koja žive na ovim prostorima, na tako lep način čuvaju i neguju našu tradiciju. I ovo je mnogo više od puke igre i pesme, od pukog čuvanja naše tradicije. Ovo je sama srž našeg srpskog nacionalnog bića i uvek mi je puno srce kada vidim da postoji jedna tako snažna energija i volja da znamo ko smo, da čuvamo svoju tradiciju, da volimo majku Srbiju i naravno da u svemu tome ovi mladi ljudi budu dobri građani iz Severne Makedonije, jer budućnost je ipak njihova. Večera smo imali čast i zadovoljstvo na njojnoj inicijativi. Njena ekscelencija ambasador Republike Srbije u Republici Severnoj Makedoniji, gospođa Nevena Jovanović, da bude deo jedne večeri, da nas poseti, da bude oficijalno poseti našem KUD-u. Tako da mi smo se udostojili, napravili jedan mali prigodni program kako bi bili pravi domaćini i ugostili našu ambasadorku. Ona je prvi put u našim prostorijama, prvi put je među nama, na naše zadovoljstvo svih naših članova. Videli ste koliko su deca srećna i onako vesela, oni znaju za nju i imali su želju da je upoznaju, slikali su se, fotografisali se, a prava suština i prav cilj je da se ona upozna najprve sa našim prostorijama koje već imamo nekoliko godina, da se upozna sa našim radom i sve ono što smo uradili zadnjih 10 godina, sad obeležavamo 10 godina rada i postojanja, i u isto vreme da je upoznamo sa nekih problema i izazova sa kojim se suočavamo u ovom periodu i u periodu koji nam sledi. I znam da su teška vremena, znam da je ekonomska kriza, mi ćemo da se updatiramo u novonastaloj situaciji, međutim nećemo reducirati za sada na probe. Evo, sada je došla ambasadorka da se uveri, tako da oni su nam dali, ona je lično rekla da će da uspostavi kontakt sa predsjednikom i sa institucijama u Srbiji da nam pomognu kako bi uspeli da se ugrejemo i da kontinuirano produžimo, da radimo u periodu koji nam prestoji, jer mi polako se spremamo za neki koncert koji ćemo da organizujemo u decembru mesecu, novogodišnji, i naravno tu nam je Sveti Sava, Dan Srba u Makedoniji, koji ćemo da proslavimo na adekvatan način.